I ćao svima, dobrodošli u moj novi vlog, moje ime je Marko, ako me ne znate. Uglavnom, sad sam se sakrio tu iza minibusa, a krenuli smo u Sloveniju. Idemo u Sloveniju, u Kranj, na razmenu đaka kao i prošle godine, tako da ću vam to snimati. I eto, odlučio sam da vam snimam, sad sam se tu sakrio, sam da me začne skontati da me gleda čudno, pa eto, čisto da prijemim vlog. Ušli smo u Hrvatsku, možda smo prešli nekih 30 km na autoputu smo, i sad smo stali na pumpu, i da, to bi bilo to, društvo je super, sad super, čujemo se kasnije. I ćao ljudi, evo nas u Hrvatskoj, trenutno smo kod Siska na autoputu. Ovo, ja sam se sakrio iza kamiona, čisto da me neko ne gleda, pošto je malo blam. Ovo, i moram malo da se oslobodim, sa tim baš imam problem, ali dobro. Uglavnom, svetlo je jako dobro, jako sam zadovoljan svetlom, iako sunce mi sija pravo oči, ali baš onako lijepo izgleda na kameri. I da, eto, putujemo, družimo se, pričamo, još je krenula muzika, hvala Bogu. Ovaj, da, sad smo u nekom tu restoranu, nešto zove se Stari Hrastovi. Ili sam uhvatio Wi-Fi, pa onda se javljam svima, gledam Instagram i to, iako je malo sporiji, ali zadovoljan sam. Tako da da, kod Siska smo, znači imamo još malo do Zagreba i onda od Zagreba imamo možda 2 sata najviše do Kranja. Sve isto kao prošle godine, nije mi isti domaćin, nešto to malo promijenjalo, uglavnom snimat ću vam narednih dana. Danas ne znam da li ću vam još snimati, možda snimim ako budemo stali kad dođemo u Sloveniju i to je to, posle sumnjam da ću vam snimati kad se budem smještao kod domaćina, tako da da. Eto, čisto da vam se javim, da imam kontenta za vlog i eto. Da, kako vam se sviđa moja majica? Ko ne zna da čita, piše Djevuški. To na ruskom znači devojke. Pa, recite mi kako vam se sviđa, baš me zanima. Neki imaju pozitivne reakcije, neki imaju negativne reakcije. Meni se sviđa, meni je top. Tražio sam je puno, našao sam je. To jest dugo sam je tražio, našao sam je, eto. Ništa, vidimo se kasnije, čujemo se kasnije, nadam se da ćemo se čuti. Ako ne, čućemo se sutra, to ću još vidjeti. Tako da da, bye bye. I ljudi, evo nas u Kopru, jako je lijepo, malo sam vam snimio, bacio ću vam slike od danas, pošto sam, ja nisam snimao, zaboravio sam. Bili smo u Strunjanu, to je jedno mesto sa solanom i jako je lijepo i slike odatle su savršene, iz Kopra su slike savršene, predivno je mesto, oduševljen sam, toliko sam oduševljen da nisam ni snimao, zaboravio sam. Tako da da, malo sam snimao, trudit ću se sutra i preko sutra više da snimam, ali danas je onako najlepši dan i stvarno ću vam ubaciti slike, ima jako puno slika, ali nisam više slikao grad, nego sam slikao ljude i slikali su mene, ali dobro, tako da da, čujemo se kasnije. You and me, we were in love. Every scene.
I evo, završili smo turu po Kopru, sad sam tu seo negdje, bili smo u liceu. I da, sad ćemo valjda ići kući u Kranj. I ljudi, evo nas u Ljubljani, nisam s njima od cijela dan ništa. Prije podne smo bili u školi, imali smo neke sportske aktivnosti, parlament, tako neke stvari. Sada smo u Ljubljani, svi mi gledaju čudno. I da, Luka maše, kao i juče. Smorio sam se živ, prošli put mi je Ljubljani bilo grozno. Ali ajde, sad ćemo se potruditi da bude okej. Okay. Ne znam da li ćemo više danas imati, jako sam zanemario ovo snimanje, bukvalno ovaj video ću izbaciti, eto tako. Često da ne bude propao sadržaj, ovo što sam snimio. Ali da. Možda vam sutra budem nešto snimam. Snimam vlog. Vlog snimam. Elena. Najjače stvar kad snimiš timelapse. I evo nas još uvijek u Ljubljani i bio sam u shoppingu i kupio sam pantalone. Koje tražim, pa, pola godine i prevršljao sam pola Srbije, pola Hrvatske i sad sam ih konačno našao u Ljubljani. I bio sam u Milleru, kupio sam Doritos-e, njam. I bio sam u sportskoj radnji jednoj i kupio sam Adidas čarape. To sam sve htjela da kupim u jednom trenutku, tako da sam sad srećena što sam našao tako spontano. I da, jako sam srećena, ovdje vam opišem. Mi se ljuljamo, tu sam prošle godine snimao vlog i mi se ljuljamo i ljudi nas ljuljaju, kao ljudi smo. Da, koliko je sati? Ne znam, oko 8-9. Da, i mi se glupiramo po Kranju, pevamo, ljuljamo se i tako pravimo gluposti. Valjda nećemo dobiti kaznu za buku, neko takvo sranje. Oj, pao! Tamo je kao neko bilo sklečeno. Tamo je vodopad, ne vidi se. Lupiramo se uglavnom, radimo gluposti. Divno. Inače, Kranj noć je pust, a mi se glupiramo. Ljulja je, Bor, ljulja je. Ljulja je. To go, you've been my shelter for too long. I ljudi, sam vam da odjavim vlog, mi smo sad na nekoj pumpi u Hrvatskoj na autoputu, ne znam tačno gdje, znam da smo prošli Zagreb. Jako je gužva, tu na pumpi su fudbaleri NK Osijeka i Hajduka Split, svi. I onako, kontam da bi sad neki ljudi koje znam pali na dupe, ali da, tako je. I evo me sedim napolju, otišao sam za drugarice do WC-a. Uglavnom da, ja vam danas ništa nisam snimam, danas je četvrti dan, mi se vraćamo kući. Jutro sam vam bilo u Kranju, malo bilo se da zazvali se blablatruć. Uglavnom, ovo putovanje mi je bilo jedno od najlepših putovanja koje ću pamtiti u istoriji svog školovanja i života. Jako sam se lijepo provio, stekao neke jako dobre prijatelje, jako puno ljudi upoznao. Zašto sam bilo skupno. Tako da, zato vam nisam ponosni, jer mi je bilo previše super. Da, sad bi bilo to od ovog vloga. Vjerovatno sam mislio da pošto je jako glup i kratak. Vidimo se sljedeći put. To je gotovo. Vidimo se. Bye bye.